Treću godinu za redom, 15. septembra, Srbija obeležava Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Kako bi pokazali poštovanje prema zastavi, ali i negovali sećanje na solunske ratnike, članovi Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević i Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik, mališani iz vrtića, osnovci i srednjoškolci, u svečanoj povorci proneli su na desetine naših zastava Starom Pazovom. Danas smo plesali jednu koreografiju i pevali smo himnu. Plesanje, igranje, pevali smo. Bilo je dosta dece, lepo su se zabavili. Mislim da je bilo jako lepo. Od Sokolskog doma preko glavne raskrsnice u Staroj Pazovi oko 400 učesnika uputilo se ka trgu doktora Zorana Đinđića, gde se i ove godine odigralo više koreografija i tradicionalno užičko kolo. Ja sam danas ovde pre svega kao građanka Stare Pazove, ali i u ime Udruženja koreografa Narodnih igara Srbije, zahvaljujući kom udruženju je zapravo uspostavljen ovaj dan tradicije i pripojen današnjem prazniku, danu zastave srpskog jedinstva i slobode. Ja sam ponosna što je Stara Pazova na ovakav način obeležila, što je danas praznik za čitavo mesto, čitavu opštinu, jer se neke aktivnosti dešavaju, koliko ja znam, i tokom popodnevnih sati u drugim sredinama, i što su naša deca u jednom trenutku zaposela čitavu Pazovu. Danas je dan, veliki dan, a za mene posebno. Moj deda je poginuo na Solunskom frontu. Mirko deda poginuo na Solunskom frontu. I meni je moja zastava ova zastava. Sad sam malo emotivna, ali stvarno vam kažem da je ovo dan za mene jedan koji ću proslavljati kod kuće kao praznik i sve. Na drugoj manifestaciji u Staroj Pazovi na trgu doktora Zorana Đinđića svim prisutnima kratko se obratio prvi čovek opštine Đorđe Radinović. Želim da vam se zahvalim što ste ovako u velikom broju kulturno-umetnička društva, svi koji učestvujete u ovom danu. Danas je veliki praznik za našu državu, za sve nas, za našu zemlju, za našu otadžbinu. Mi imamo jednu otadžbinu, to je Srbija, i zaista vam hvala od srca. U čast srpske trobojke u Podunavlju u Novim Banovcima, članovi KUD-a Branko Radičević pripremili su defile i koncert na terenima na Kablaru.